Spremna je na sve, domaća javnost danima bruji u žestokom ratu porodice Kulić i Nenada Macanovića, bebice Miljaninog bivšeg dečka, saga se po svemu sudeći nastavlja. Nakon Miljaninog i Nenanovog raskida, porodica Kulić je tužila bebicu da duguje skoro 60.000 evra, a onda je bebica odlučila da iznese sav njihov prljav veš i to je emisiji Narod pita na Pinku. To je razbestalo Mariju i Sinišu Miljanine roditelje za koju bebica tvrdi da su mu pretili. Pretili su mi da će doći neki opasni momci da će me pretući, kao neki Sinišini drugovi, meni su to budalaštine, baš čekam da dođu. Siniša je još uvek živi u 80-im, mislim da se uši zavruće u ulici, ispričao je bebica za svet.